Golubovi moji, daj da vas vidim, da dojdete k meni. E, golubovi moji, anđeli moji, to su moji svi na mom srcu su svi. Svi su na mom srcu. Ma ja trpim i duram. Sam za moje golubove. Nema dana da ih ne spomenem, nema dana. Bako, kako si? Ja? Da. Ko država? Ko država? Sam što ne vladam. Da. A vi ste školarci, vi morate slušati. Mm-hmm. Da. Ide ovoga moga dječka. Bilo je ovdje dole bilo 60 kuća, ovdje je bilo jedna 20 kuća. To sve se razišlo. Stari pomrli, stava mladi pouticali, ko je kuda. Moji troje ošlo u Norveškoj, njih troje, dvoje. Ovo je u Celju, Sloveniji, najmlađa. Sve se to razišlo, ostalo pusto. Muž golo da tuda kroz selo, nema naroda. Bako, uteraj ga, bojim ga se! Bako, uteraj ga, bojim ga se, napaše me. Nemo, sam ti, aj ti dol. Sajd malo. Pojde k te ti ga upali štapom. Nemoj ga terat. Sklen se vam. Nek dojde. On vam, neće on k tebi, aj ti vam. Nakaše, ja znam. Nemoj ići k njemu. Anta, ajde dođi malo tu. Gdje je Ante? Ovo što ste upravo vidjeli je istina. Ante se stvarno jako boji pijetla. Anta, ajde dođi ako si hrabar, da vidimo. Vidite kako se boji, čak se i u auto zaključu, a kapija je zatvorena. Bako, jesi ti usamljena ovdje? Da. Pa zašto ne dođeš kod nas u Požegu, već živiš ovdje u ovoj ružnoj staroj kući? Ne morem. Zbog čega? Ne morem. Ne mogu ja ostav kuće i svog čuka i kokoša, a i tvog mačka. To ja ne mogu ostaviti. A šta ak se ovo sruši na tebe? Nek se ruši. Prije s tebe se rant. Neće to mora dolaziti vam. Nemoj tako govor, bako, mi voli da ti dođeš kod nas. Ne. Dok ja mogu, mile, ja ću biti ovdje. Dok ja mogu biti, ja ću biti ovdje, ja ne mogu nikuda, ja nisam za nikuda. Bako, kolika ti je penzija? 1500 kuna. A koliko je kazna ono bila? Kaznu nisam, ja sam sam dobivala čehova i to slagala, koji o to će ostati, ostaju. Kada jedno došlo, 800 kuna naplatila. Jel ti možeš uopće gledat hrvatski program? Ma ne morem, ne možem nikako. Sam Bosni i Hercegovini. A plaćaš? Pa ne plaćam. A plaćala si? Pa da. Plaćala sam stalno i sad dobila to, prestala ako neću. A ne gledaš Hrvatsko? A? Ne gledaš Hrvatsko? Jer ti kažem da ne moram vatat. Da, ne možem vatat Hrvatski. Ugasla se. Fuck! Nemoj to.
Čekaj malo. E da, heko kocke. Evo ti gori. Jel voliš kad mi dođemo, bako? A? Jel voliš kad mi dođemo? Kak ne volila? Ja vola da vi svaki dan morate doći. A kad ne A možete... na mjesečno jednog dojdete. Evo, ovo je put do bunara. Vidite kako je zapušteno i ima puno trave. Evo ga sad je. Voda je jako čista i bistra. Želimo što više dolaziti kod bake, ali je njoj potrebna pomoć. A jedna pomoć je to da joj nosimo vodu, zato što gore kod njene kuće se voda ne može pronaći, zato što je na vrhu brijega. Pa nam je ovaj tu seoski bunar od velike pomoći, premda se do njega jako teško dolazi. Moja baka je iznimno hrabra žena, premda je invalid, kada je bila dijete pala je s ljestvi i slomila kralježnicu i ne čuje baš dobro. Ali hrabra je zbog toga što živi u ovom napuštenom selu sasvim sama i obrađuje bašću i brine se o svojim domaćim životinjama. Ona nikako ne bi htjela doći u Požegu jer je ovdje njoj njen dom.